Dobar dan. Dobrodošli na panel Razvoj reciklaže posebnih tokova otpada. Zahvaljujem se svima, a posebno našim panelistima. Sa nama su danas gospođa Marija Pivnevi iz e-reciklaže, menadžer sakupljanja i transporta, Lazar Krnjeta, predstavnik, odnosno izvršni direktor Komdela, poslovno udruženje Komdel, gospodin Nikola Egić iz Božić i sinova, direktor reciklažnog centra i gospođa Suzana Obradović iz udruženja Reciklera Srbija. Da se zahvalim takođe i prethodnom panelisti Siniši koji je na neki način načeo temu ovog našeg panela. Inače, ovaj panel je inspirisan zajedničkim projektom u okviru saradnje sa privatnim sektorom gde su snage praktično udružili Nemačka razvojna saradnja, NALED i reciklažna industrija, odnosno e-reciklaža i Božić i sinovi. Ukoliko se slažete, možemo da krenemo sa pitanjima. Gospođo Pivnevi, kao što sam rekla, dolazite iz reciklažne industrije, iz e-reciklaže. Kakva su vaša trenutna iskustva sa posebnim tokovima otpada koje vi zbrinjavate i negde nam je danas fokus na baterije i sijalice, pa bih vas zamolila da se možda na baterije fokusirate i sa kojim se nekim negde izazovima suočavate. Hvala, Sanela. Znači, e-reciklaža je kompanija koja se bavi sakupljanjem, transportom, skladištenjem i tretmanom električnog i elektronskog otpada. Električni i elektronski otpad kao takav je opasan otpad i potrebno je postupati s njim u skladu sa svim procedurama i zakonskim okvirima. Mi sakupljamo električni i elektronski otpad na teritoriji celokupne Republike Srbije. Otpad se nabavlja iz različitih kanala, od sakupljača, partnera, od pravnih lica, a nabavlja se naravno i od fizičkih lica, odnosno iz domaćinstava. Naš cilj je da sav električni i elektronski otpad na bezbedan i siguran način uklonimo iz prirode i da ga tretiramo najboljom dostupnom tehnologijom. Izdvojili bismo naravno da posjedujemo najbolju tehnologiju vezanu za reciklažu rashladnih uređaja. Iz rashladnih uređaja izvlačimo freon. Freon je, dakle, gas koji pravi efekat staklene bašte i trajno i nedvosmisleno uništava ozonski omotač. Ne samo da izvlačimo freon iz instalacije samih rashladnih uređaja, već izvlačimo freon iz izolacionog materijala, odnosno purpene. Kada je reč o baterijama, baterije se isto dobijamo nabavkom, odnosno sakupljanjem od fizičkih lica, od pravnih lica i od sakupljača, ali veliki broj baterija se izvlači, odnosno generiše iz samog procesa tretmana. Dakle, mi kada dobijemo neke uređaje, na primer male kućne aparate, opremu široke potrošnje, igračke, iz njih možemo da dobijemo određenu količinu baterija koje je potrebno u ovom slučaju sakupiti. Znači, mi ih sakupljamo i pripremamo na taj način koji je po određenim procedurama, zakonskim okvirima i u ovom slučaju izvozimo. Jer ova vrsta otpada zahteva trajno zbrinjavanje, odnosno uništenje. Nažalost, u Srbiji trenutno nemamo spalionicu ili neko drugo postrojenje koje bi tretiralo ovu vrstu otpada, pa je moramo izvoziti. Svi ovi procesi, dakle, sakupljanje, skladištenje, tretman ovih baterija, odnosno zbrinjavanje, puno košta i, kao što znate, potrebno je obezbediti određene izvozne dozvole, notifikacije, osiguranje, platiti transport ovih baterija i na kraju krajeva platiti i zbrinjavanje baterija kod operatera, tako da trenutno ne postoji način drugi nego da se izvezu, a kada je u pitanju sakupljanje i pribavljanje baterija od domaćinstava, postavlja se jednostavno pitanje ko će to da plati.
Hvala, Marija. Da, u principu baterije nije dobro, kao što znamo, svedoci smo da baterije neretko završavaju na deponijama, samim tim i ulaze u lanac ishrane, tako da sakupljanje baterija je jako bitno i na to moramo da nađemo način da se što veći procenat, da se poveća procenat sakupljanja baterija. Pa mi negde u nekom našem iskustvu moram da kažem da smo primetili da postoji, odnosno došli do zaključka da postoji problem u samoj sakupljačkoj mreži. Dakle, sama sakupljačka mreža vezano za baterije, ne postoji jasno definisana strategija i ne postoji, odnosno nema modela finansiranja. Dakle, ne postoje podsticaj i ne postoje subvencije vezano za ovu vrstu otpada o kojoj trenutno razgovaramo. Nadamo se da ćemo udruženim snagama rešiti taj problem. Sledeće pitanje bih uputila gospodinu Nikoli Jegiću. Kakva je trenutna situacija u vašoj firmi sa sakupljanjem i reciklažem sijalica, odnosno kakvi su kapaciteti, potreba i iskustva vaše kompanije? Dobar dan, pozdrav svima. Moglo je da nas bude malo više, ali dobro je. Iskustva su višegodišnja, 15-godišnja su iskustva, ako ne i 20-godišnja, kako se ovim poslovima bavimo. Postoje razni problemi, nedefinisani, neuređeni u sistemu. Jako je dobar panel bio prethodni, gde su napomenuti svi izazovi i svi problemi koji utiču na to što je i Marija malo pre pominjala. Mi imam utisak da smo u državi Srbiji toliko poslušni da standardi koji dolaze iz Evrope nam se nameću kao obavezni, što je dobro, što je jako dobro, ali ne gledamo naše interese. Da li mi to činjenjem tih aktivnosti pravimo neku štetu sebi i pre svega kakva je agenda, kad mi to možemo da dostignemo, kad možemo da dostignemo ciljeve evropske koji me jako plaši poglavlje 27, ako budemo transponovali kompletno zakonodavstvo, sve pravilnike, sve uredbe i ove direktive evropske, ko će da ostvari te ciljeve? Imamo puno tu problema da smo, i na prethodnom panelu je rečeno, krenemo jednim putem, to nam je fokus, žurimo da stignemo, ne stignemo, nikad ga ne završimo. Nešto se drugo promeni u svetu, Evropi, zaboravljamo to, idemo na drugu stranu. Planska dokumenta koja su krucijalna, koja su bitna, gde šta može da se radi i kako može da se radi. To nije usaglašeno sa ovim tokovima otpada o kojima mi pričamo. Kad se pominja otpad, najčešće se u planskim dokumentima identifikuje komunalni otpad, što je dobro. A šta je sa drugim tokovima otpada? Šta je pre svega sa posebnim tokovima otpada? Tu spadaju i ove rasklade, tu spadaju i baterije i sijalice i svašta nešto. To sam pokušavao na raznim raspravama kad je taj zakonodavni okvir u pitanju da dajem neki doprinos. Ignorisan sam i nismo mogli da napravimo održivo rešenje. Slična priča je i sa finansiranjem. Imali smo fond za zaštitu životne sredine, taj fond je preko noći ugašen, nije dobar, bilo je, nisam merodavan, kompetentan da pominjem šta je bilo, šta je se pominjalo i to je onda ugašeno. Posle toga smo pokušali da uvedemo kao budžetsku liniju zeleni fond. Taj zeleni fond od 2017. godine je na snazi, operativan je, ali opet idemo po principu, to je sad, se pominje Agencija za zaštitu životne sredine, kad je sistem izveštavanja, ne šetam sa teme na temu, sve je to jedan ciklus, jedan kompleks koji ide kao što kažu cirkularna ekonomija, ja se ne slažem sa tim nazivom, to je kružno korišćenje materijala, to je cilj, da materijale više puta koristimo u proizvodnji, da ne završavaju na deponijama i na smetištima. Baterije koje je malo pre Marija pominjala, koje su u uređaju, te baterije dolaze do nas reciklera, mi ih izdvojimo, odvojimo, pošto ne postoji način tretmana ovde, vozimo ih.
baterije koje vozimo ih, izvozimo ih i plaćamo silan novac, to su skupe cene zbrinjavanja, uglavnom na zapadu, dajemo silan novac da se te baterije izbrinu. Problem baterija koje nisu došle do reciklera, do operatera kroz uređaj, nego su došle zato što su pre toga ostale neefikasne, istrošile se, te baterije nemaju gde da se zbrinu. To je balast, to je problem. Udružili smo se, krenuli smo sa GIZ-om, sa NALED-om, da identifikujemo taj problem i da nađemo rešenje kako to da završimo. Kako da završimo? Šta znači kako da završimo? Kako običan građanin može bateriju koja se potrošila u svom uređaju koji god da je, gde da je preda i šta da radi sa njom? Nema gde da je preda, zato što svi operateri koji su relevantni, koji bi trebalo da budu ovlašćeni za tu delatnost, nemaju ekonomsku mogućnost da nadoknade taj novac i svi mi da bežimo, ne želimo tim poslom da se bavimo. I onda dolazimo u situaciju da te baterije završavaju na deponijama, pokazujem na Lazara koji je nadležan za tu delatnost. Slična priča je i sa sijalicama. Sijalica ima mogućnost za tretman i to su kapaciteti enormni u odnosu na ono što se sakupi. Mi u našoj kompaniji možemo na 1 sat 10.000 sijalica da tretiramo. To ako saberemo na 8-časovno radno vreme, na godinu dana, to izađe da je 24-25 miliona sijalica na godišnjem nivou. Statistika kaže da je sijalica ili 2 po stanovniku se generiše. Znači, mi smo iznad resursa koji se ovde generišu. Da li je to dobro ili loše? Pa dobro je, to je odlično. U okruženju nema takvih postrojenja. Što mi ne budemo mi ti koji ćemo da tretiramo otpad iz okruženja, da ne opterećujemo budžet ili ti ovu ekološku našu taksu, nego da uzimamo otpad iz Evrope kao što vozimo i baterije i freon u svet, da uzimamo te materijale, da zaposlimo naše reciklažne centre, naše kapacitete i da zaposlimo normalno i ljude i ostalo. To su problemi, a sijalica je laka, sijalica je veliki problem što je kabasta, pogotovo ne sijalice fluorescentne koje su bile dugačke, tako je, a onda još veći problem laka, velika, glomazna, ko će sad tu sijalicu da nosi, gde da je preda, najčešće se takve sijalice, ne takve, nego sve vrste sijalica završavaju u kontejnerima, nemamo primjenu selekciju, nemamo dovoljno selekcije na deponijama i onda te sijalice zajedno i sa tim baterijama završavaju na našim smetištima, kam sreća da završe na ekološkim deponijama, pa ajde, lakša situacija, nego najčešće završavaju na smetištima i onda cirkularno lanac ishrane i ostalo kako funkcioniše. Negde je odgovornost na svima nama kao građanima, ali što kažeš, ako nemamo gde da odložimo tu sijalicu, onda je to problem. Zato smo mi svi ovde da pošaljemo poruku svim akterima koji bi mogli sistemski da reše problem. Znači, mi smo neki od njih, ali takođe i nacionalnom nivou, odnosno ministarstvu, šta u ovom krugu može da prosto, na koji način da se popuni. Hvala, Nikola. Sada bih Suzani postavila pitanje koja dolazi iz Udruženja reciklera Srbije. Koja je najpre uloga Udruženja reciklera i koji benefit je Udruženje prepoznalo u ovom zajedničkom projektu, imajući u vidu da je Udruženje takođe partner na projektu gde hoćemo da povećamo stopu sakupljanja baterija i sijalica. Hvala najprej organizatoru Mikser festivalu na pozivu da ovaj projekat predstavimo. Takođe, u ime Udruženja reciklera Srbije mogu kažem da nam je izuzetno drago da učestvujemo kao jedan od partnera na ovom projektu. Upravo i ta, kao što si sad sama rekla,
svi koji ovde učestvujemo, naravno i dosta nas više, je izuzetno važno da zajednički radimo na ovom projektu. Jer niko od nas ne može sam, bukvalno u partnerstvu, znači i ministarstvo, odnosno sve nadležne institucije na čelu sa Ministarstvom zaštite životne sredine, lokalne samouprave, naravno javna komunalna preduzeća u okviru njih, reciklažni centri, privreda, građani, mediji, nevladine organizacije. Naravno, građani su nas donekle i podstakli da krenemo sa ovim projektom upravo iz razloga što su se javljali veoma često sa pitanjem nama u udruženju, sa pitanjem šta da radimo sa baterijama, šta da radimo sa sijalicama, jer su za neke druge tokove otpada ipak bili informisani, a za baterije su znali da ne smiju da bacaju sa komunalnim otpadom, da je to opasan otpad, da će završiti na nesanitarnim deponijama ili u prirodi, da će to doći u podzemne vode i preko toga u lanac ishrane i vidimo da su dosta edukovani u tom smislu, ali opet nisu potražili od nas rešenje i bio je problem što mi nismo imali da im ponudimo pravo rešenje. Jer je jedno od rešenja bilo, koje naravno nije sistemsko rešenje, nego trenutno, da kažem, situacija da su to mogli da odlože u nekim trgovinskim radnjama koje su imale namenske kutije. Isto tako za sijalice postoje namenski kontejneri gde se to može odložiti, a svakako da pozovu reciklažni centar da dođe za jednu sijalicu nije održivo ni za koga, pa samim tim su bili u problemu šta da rade, a i mi, kažem, nismo imali adekvatan odgovor. I razmatrajući na koji način sad to možemo da rešimo i kako, tako smo, da kažem, i došli na ideju i naši partnere, pre svega je tu bila Mensa u početku koja se zainteresovala za samu reciklažu baterija, naravno mi nismo mogli sami, pa smo našli sjajne partnere u vidu Giza i Naleda koji su to odmah podržali, prepoznali značaj zbrinjavanja ove vrste otpada, videli da nema sada rešenja u sijalici, da zajedničkim snagama to možemo da rešimo. Naravno, sledeći partner nam je ministarstvo, sa kojima smo imali samo kratke razgovore. U tom smislu smo i od njih dobili podršku, ali sad očekujemo sa uspostavljanjem novog ministarstva da ćemo prezentovati projekat i da ćemo zajednički naći održivo sistemsko rešenje, znači koje će biti i dugoročno. Tako da kažem, samo kroz taj zajednički rad mi možemo svi zajedno, znači udruženje naravno to nije moglo samo, reciklažni centri nisu mogli sami, naravno i ministarstvo, znači samo ova zajednička podrška može da dođe do rezultata, tako da verujemo da će benefiti biti dosta veliki, da ćemo doći do rezultata koji će biti dosta vidljivi, da ćemo najpre pomoći građanima da reše ovo pitanje, zašto je to bitno naravno za našu životnu sredinu koja je primarno da taj otpad ne završava više u prirodi, nego da nađemo rešenje za to. Hvala, Suzana, da trenutno je projekat u nekoj fazi identifikacije nedostataka, ali sada je prilika prosto da se razmišlja o rešenjima i kao što kažete i naravno se pošalje. Tako je da sada vidimo šta su problemi, da ih mapiramo, identifikujemo i da prosto zajednički pronađemo rešenje, da vidimo koje je to najbolje održivo rešenje za našu zemlju, za ove tokove otpada. Hvala, Suzana. Sledeće pitanje ide ka našem sledećem panelisti, gospodinu Krnjeti. Komunalna preduzeća su pomenuta i komunalni otpad, odnosno mi koji odlažemo, kao generatori koji odlažemo otpad u kontejnere. S vaše strane, kakvi su kapaciteti javnih komunalnih preduzeća i iskustva kada su ovi posebni tokovi u pitanju sijalice i baterije, jer negde znamo da javna komunalna preduzeća imaju obavezu praktično da izdvoje te tokove otpada. Da, hvala svima ovima odanima koji su se odazvali na poziv da učestvuju na panelu. Pa, evo videli ste i sami iz ove i prozivke koje je sa prethodnog panela, svi putevi izgleda vode ka komunalnim preduzećima, ne u Rim, nego ka komunalnom sektoru. Ima naravno, šta smo čuli do sada? Znači, čuli smo da je ovaj elektronski i električni otpad ima od svih posebnih tokova otpada da je označen kao jedan najperspektivniji deo, znači najperspektivniji segment zajedno sa horekom i zajedno sa naravno ambalažnim otpadom koji je tu bit.
A vidimo ovde sada da imamo tu niz problema. Imamo problem, znači, da se dobar deo tog elektronskog i električnog otpada jednostavno umeša sa komunalnim otpadom i da završi, gde završi na deponiji. Što kaže Nikola, nemamo, nažalost, da su makar sanitarne deponije u pitanju, nego su to smetlišta registrovana ili manje slabije ili više ili manje registrovana, ali u svakom slučaju neadekvatna. I da su sanitarne, onda bi možda problem bio uočljiviji. Da su sanitarne deponije. Zašto? Zato što sanitarna deponija po svojoj proceduri ne prima ništa što nije komunalni otpad. Znači, u komunalni otpad ne spadaju posebni tokovi otpada. Posebni tokovi otpada, to piše u zakonu, poređano je sve šta je, između ostalog, to je i ovaj elektronski električni otpad koji ima osobine opasnog otpada, znači pa zatoliko traži još i dodatnu pažnju. Komunalna preduzeća nemaju u nekom striktnom smislu neku obavezu da po tome nešto rade, osim onoliko koliko piše u lokalnim planovima upravljanja otpadom i onoliko koliko ih primoravaju njihovi osnivači i nadležne inspekcije da postupaju. Oni kapacitet nemaju, komunalna preduzeća danas u Srbiji koja se bave upravljanjem otpadom, nemaju dovoljan kapacitet da postupaju ni sa mešanim komunalnim otpadom. Iz prostog razloga što u ta preduzeća nije ulagano. Znači, nisi ulagao, imaš onoliko koliko si ulagao. Zanemarili smo taj segment, imamo problem, nisu samo deponije, imamo problem, nedostaju nam i sudovi za mešani komunalni otpad, nedostaju nam kamioni za odvoženje mešanog komunalnog otpada. Tako da je jako teško očekivati od preduzeća koje se bori na dnevnom nivou da istara 5 zdravih kamiona na ulicu koliko mu, na primjer, treba za neki dnevni zadatak, da sada se bavi nekim posebnim tokovima otpada, od čega naravno nema ništa od toga, znači koristi nema, ima samo obavezu. Tako da je to, tako se i u praksi dešava da jednostavno nije sporno da postoji dobra volja među komunalnim preduzećima da u tome učestvuju. Šta smo imali? Imali smo slučajeve, recimo, reciklažna dvorišta su otvorena u nekim mestima iz tog, što je Nikola spomenuo, fonda koji je ukinut, su uglavnom finansirana. I šta se dešava? Posebni tokovi nemaju noge, znači mora neko da to doveze, donese. Samo neće da dođe. Reciklažno dvorište je namenjeno za, po definiciji, treba da prihvati sve tokove otpada, bez obzira da li znam šta ću sa tim posle da radim ili ne znam. Znači, moram da prihvatim sve, dužan sam, baš zbog toga da bi sačuvali životnu sredinu i to. Pa ćemo onda, kad vidimo da imamo na gomili ne znam koliko baterija, onda ćemo valjda se zapitamo šta ćemo sa time, pa ćemo naći neko rešenje, da li ćemo na nivou ministarstva, da li Zelenog fonda da isfinansiramo to. Ali mi smo za sada došli dotle da nismo ni skupili to, jednostavno nije sakupljeno. Posebni tokovi, električni i elektronski otpad, komunalna preduzeća to i rade, za kabasti, recimo, ovaj elektronski električni otpad, oni ga evakuišu uglavnom kada rade kabasti, kada odnose, u nekim gradovima postoje, u Beogradu, ne znam, prva subota u mesecu je dan za odvoženje kabastog otpada i tu se naravno pojave, pored starih madraca, kauča, ormara, kuhinskih elemenata, naravno da ima i uglavnom ovih krupnih električnih uređaja, bele tehnike i to. Komunalna preduzeća učestvuju u tome tako što ako imaju neko reciklažno dvorište ili punkt na kome može to da se izdvoji, postoji određeni promet, znači nije da ništa ne izdvoje komunalna preduzeća, ali to je smešno u odnosu na onu količinu koja ukupno postoji, to su malo je učešće i tu apsolutno bi trebalo pojačati. Sistem sakupljanja nam je problematičan, komunalno preduzeće su samo jedna karika u tom lancu, mi svi moramo da sakupljamo, mi kao pojedinci, mora neko da nam kaže gde je to da odnesemo, evo imamo slučaj, evo što je spomenuto, pitaju ljudi šta ću sa baterijama, nemamo odgovor. Mi smo imali jedan pilot projekat pre nekoliko godina gde smo podelili u 20 gradova, smo podelili one posude za odlaganje baterija kao male, pa smo napravili 2 tipa tih posuda namenskih
i onda mene su zvali ovi sad pa komunalno preduzeće, kaže šta da radimo kad skupimo to, rekao za sada nemam pojma, ali skupljaj ga, odvoji ga, pa ćemo sačekati neko vreme, valjda će da dođe neko vreme kad ćemo moći da imamo i konkretan odgovor. Znači, najkraće rečeno, komunalno preduzeća, nažalost, nemaju previše kapacitet, ali ono što je problem, njihovi osnivači im ne teraju ih da to rade. Opština bi trebalo da je ta koja je odgovorna, koja sprovodi lokalni plan upravljanja otpadom i ako ona ima svoje komunalno preduzeće, ona mora bude svesna toga da ne radi ništa po tom pitanju i da da tom preduzeću zadatak. Znači, da to bude ugrađeno u godišnje programe poslovanja tog preduzeća, da bude praćeno i sa finansiranjem, da ako treba da se kupi neka oprema, da se kupi oprema, da se nabavi. Ovako mi se svi pravimo ludi, zatvaramo oči, ništa, tad malo pa utrpamo u kontejner je velik i u njega svašta stane, to se izmeša, kontaminirali smo životnu sredinu, pa dobro, nema veze, valjda nije puno, ali to nije stvarno nešto čemu treba da težimo. Naravno, da, problem je veliki, možda i komunalna preduzeća, taj neki komercijalni ekonomski interes isto mogu da potraže u svemu tome i da prosto budu uključenija sa ostalim akterima. Hvala, Lazare. Drugo pitanje koje bih postavila Mariji apropo vašeg prvog odgovora, šta je to što za vas predstavlja održivo rešenje da bi se postojeći sistem unapredio? Koje bi to preporuke bile za nacionalni nivo? Negde ste se dotakli u odgovoru, ali... Da, pa održivo rešenje na samom početku zahteva utvrđivanje i implementaciju nekog modela finansiranja. Dakle, ko plaća zbrinjavanje baterija? Pravna lica, vlasnici otpada, generatori trenutno plaćaju sami zbrinjavanje, odnosno naknadu zbrinjavanja baterija. Problem nastaje kada pojedinac, odnosno građani osete tu potrebu, mogućnost i želju da se odgovorno ponašaju prema ovoj vrsti otpada. Susreću se sa nekim problemima. Naprimjer, prvi problem je što oni nemaju gde da predaju prvo baterije koje žele da odlože. I ako nađu nekog operatera ili nekog sakupljača gde bi predali te baterije, oni moraju da plate naknadu zbrinjavanja baterija. Dakle, poenta je negde rešenje se vidi u tome da država, odnosno ministarstvo nadležno za poslove zaštite životne sredine uspostavi neki model finansiranja, odnosno da se izdvoje neka sredstva koja bi bila upućena za zbrinjavanje i sakupljanje baterija koje su prikupljene od građana. Da se u skladu sa time negde promeni neke zakonske regulative i da se na taj način napravi neki temelj za neki dalji sistem kojim ćemo mi raditi. Naravno, mi smo tu zajedno sa partnerima u projektu, zajedno sa našim partnerima, sa našim saradnicima, sa svim zainteresovanim stranama da poboljšamo i proširimo sakupljačku mrežu, da postavimo kontejnere, stanice na lokacije koje su dostupne građanima da odlože ovu vrstu otpada i naravno tu smo na kraju krajeva i da sa akademskom zajednicom održavamo edukacije, da radimo na povećanju svesti, ne samo na ovu temu, nego na sve teme slične ovoj. Hvala, Marija. Tako je, svi treba zajednički da budemo uključeni kako bi izbjegli probleme, kao što je sada Lazar rekao, prosto da se ne nađemo u tome mi kao građani, da ne znamo gde treba da odložimo, mi kao komunalno preduzeće, da ne znamo šta da radimo sa tim i tako dalje. Nikola, sledeće pitanje za vas je projekat koji smo pomenuli, koji je, dakle, to neka forma javno-privatnog partnerstva između GIZ-a, NALED-a, reciklaže i Božića. Koliko vama sad znači kao kompaniji i koji su vaši planovi, praktično planovi vaše kompanije u tom smeru?
puno dilema ko je za šta nadležan, šta bi moglo, više puta smo sad rekli možda bi moglo ovako, moglo bi onako. Treba preispitati nadležnosti kako su definisane zakonodavnim okvirom, kako su definisane nadležnosti kad je otpad u pitanju. Imamo pored države pokrajinu gde ne pričamo o politici, ne pričamo o ustavnotvornom okviru, pričam o funkcionalnosti. Kako definisati nadležnosti za opasan otpad, za posebne tokove otpada, pre svega o tim otpadima pričam, to su električni, elektronski vozila, akumulatori, baterije i šta je već u pitanju, to bi moralo da bude na najvišem nivou republičkom. Definisanje kako sakupljačke mreže, pominjemo reciklažna dvorišta, to mora da ide, sad sam ja pametan, ali dajem samo predloga, moramo da budemo operativni, da dođemo do rešenja, da se pusti na što niži nivo, taj niži nivo je opština, okrug, šta je, nemam pojma, ali i inkluziju lokalne samouprave. Lokalna samouprava uz podršku finansijsku ministarstva, znam da su problemi, sam Lazar je rekao ovde, ministarstvo. Nije ministarstvo to koje drži novac, ali iz finansijske institucije gde će se ekološke takse sakupljati i koristiti za određene potrebe. I ako definišemo taj okvir nadležnosti, ko šta radi, kako radi, ko je zašta nadležan, da napravimo agendu kad možemo da dođemo do cilja sa nekim referentnim vrednostima, kad koje vrednosti treba da postignemo. Pa ja mislim, ako bi to napravili, taj neki algoritam, svi se udružili, kako smo ovde više puta rekli, raznorazne institucije, taj institucijni okvir mora da bude integrisan u sve ovo, možemo da dođemo, nadam se, do cilja. Znači, prvo mora da znamo šta hoćemo, da definišemo cilj, kako to može da se dođe, alternativna rešenja, kuda, kako, na koji način i ako definišemo posle realizaciju, doći ćemo do cilja. Da, to je ono zašto smo se mi u ovaj projekat uključili, da pokušamo preko nemačke institucije, preko NALED-a, preko GIZ-a, da definišemo ove probleme i da valjda dođemo do nekog održivog rešenja i da onda ne razmišljamo šta će biti i sa baterijom i sa sijalicom i kako to može da se zbrine i gde treba da završi. Hvala, Nikola. Kada dođemo do tog rešenja, kada implementiramo novi model finansiranja za zbrinjavanje baterija, kada uključimo na odgovarajući način lokalne samouprave, možda sad pitanje za Suzanu, kako bi i s aspekta udruženja reciklera, na koji način bi udruženje moglo da doprinese održivosti rezultata projekta? Verujem da ćemo sve to uspeti da ostvarimo. Sada zavisi kako, u stvari u kom obimu, dokle ćemo stići, s obzirom na to da ćemo mi raditi neke pilot projekte samo u nekim organizacijama, samo u nekim opštinama ćemo sakupljati baterije i sijalice. Naravno, pošto ovo u startu, već ćemo javnost obavesti gde će to biti i na koji način, ali to će biti samo u nekim. Negde je i dugoročni cilj da nađemo to duže održivo rešenje. U tom smislu da vidimo da li za baterije sada da pojačamo mrežu sakupljanja i da se one izvoze, ali da razmotrimo svi zajedno, da uradimo jednu analizu da li je možda dugoročnije da se kod nas napravi reciklažni centar za baterije koji će da radi reciklažu baterija na celom regionu, da to budu nove tehnologije, naravno da to bude u skladu sa zaštitom životne sredine i da tu ulože neki, da li ovi operateri ili neki novi koji su zainteresovani da uđu na tržište. Znači, to je nešto dugoročno na što treba kasnije da nastavimo da radimo, a takođe kada je reč o sakupljačkoj mreži, kao što je rekao, pošto ćemo projektom raditi samo na manji broj lokacija, da to u buduće vidimo da u svakoj lokalnoj samoupravi, znači u svakoj opštini, u svakom gradu, građani znaju gde mogu da odlože
odlože batire, gde mogu da odlože sijalice, da imaju mesto na kome, naravno, to sad ne može da bude u svakom selu, ali u svakom selu sad nema ni kontejner za komunalni otpad, što verujem da je cilj za komunalni otpad, ali za ovo da bar znaju da kada odu u svoj grad, da li je to u zgradi opštine, da li je to u nekom javnom preduzeću, da li je to u reciklažnom dvorištu, ali da u buduće radimo na tome da se ta mreža proširi i da građanima bude dostupan taj sistem reciklaže i naravno u buduće ćemo raditi na njihovoj edukaciji da što više naravno bude i upoznato zašto je važno reciklirati te tokove otpada i naravno da znaju koja su to mesta i isto što nam je jedan od dugoročnih ciljeva i jedan od planova za projekat, to je edukacija školaraca, znači najmlađih, gde su oni možda upoznati rađene su radnje edukacije kada je reč o ambalažnom otpadu, ali oni ne znaju verovatno skoro pa ništa o opasnom otpadu, a koriste stalno mobilne telefone, kompjutere, prosto da znaju na koji način oni taj otpad mogu odlagati, zašto to da bude bezbedno po životnu sredinu, da imaju edukaciju kako se to razlaže, šta se dobija od tog otpada i kako oni to mogu raditi, gde to mogu predati, koji će oni to posle preneti svojim roditeljima. To ćemo raditi znači i za baterije pre svega, baš zato što su one onako i male i deca mogu da donesu i da na taj način direktno učestvuju u tom sakupljanju. Tako da, osim u projektu, što ćemo, verujem da to ćemo nastaviti u buduće da radimo sa decom. Hvala, Suzana. Da, edukacija je jako bitna i treba da bude kontinuirana, u svakom slučaju ne ad hoc. Hvala, Suzana. I poslednje pitanje za gospodina Krnjetu. Čuli smo već, znači, izazove javnih komunalnih preduzeća, ali koji bi bili prvi koraci za javno komunalno preduzeće da se posebni tokovi otpada sada, kako da kažem, unapredi sakupljanje pre svega posebnih tokova otpada? Da li ima nekih iskustva možda u regionu, da li vi u razgovoru sa javnim komunalnim preduzećima, sa vašim članicama, da li se prosto neka preduzeća razmišljaju? Pa, sistem može da bude ili uspešan ili neuspešan. Znači, sve što vodi ka uspehu je dobro. Znači, u ovom delu, apsolutno, mi kao udruženje podržavamo i sve oblike partnerstva na kraće ili na duži rok, uključujući javno-privatno partnerstvo, aranžmane. To je opšti problem, znači sve ako komunalno preduzeće ne može da stigne i nema kapacitet, ajde da zatvorimo priču na drugi način. Međutim, ovde smo čuli da interesno za to nema prostora, pošto neće niko da radi sa gubitkom, niko nije blesav da privatna firma radi tako što će da proizvodi gubitke, to stvarno, i onda destimulišemo postupanje na ispravan način. Mi smo imali priliku, gledali smo mi naravno iskustva drugih zemalja i tu su komunalna preduzeća najmanje bitna, mislim, u celoj toj priči, kad se radi o postupanju sa posebnim tokovima otpada. Šta briga onog u Austriji, šta radi komunalno preduzeće kad je tamo podeljene su nadležnosti, ono što Nikola kaže kako treba, zna se ko šta radi i to. Ja lično sam alergičan kad čujem da neko otvara u Srbiji prvo reciklažno dvorište, pošto sam čuo već 17 puta da neko otvara prvo reciklažno dvorište i pitam se kada ćemo da otvorimo drugo, pošto ako smo stalno na jednom, onda stvarno nemamo nikakav napredak. Međutim, problem je što u tim reciklažnim dvorištima nemamo posebnih tokova. Znači, nema ničega, imamo lepo poređane tankvane, one mobilne posudice, sve to lepo šareno, obeleženo, ovo je za ulje, ovo za ovo, ali nema ništa unutra, ne stiže. Znači, sakupljačka mreža, svi učesnici moraju da budu stimulisani, motivisani da nekako skupljaju. Komunalna preduzeća mogu tu i treba da pomažu, naravno, pošto, pazite, da bi sakupljanje bilo, jedan od načina je da ja sam odnesem to što mi je višak, da apeluje neka edukacijom, da me apeluje na moju svest, pa da ja sam uzmem i da to odnesem u to reciklažno dvorište na neki drugi punkt gde mi kažu. Međutim, ima sakupljanje od vrata do vrata, ima sakupljanje sa tih u kampanjama, znači tog dana iznesi to ispred vrata. Ima sakupljanje kod drugih generatora
kod ovih prodavnica, tržnih centara, gde može da se koncentriše to sakupljanje, da količine koje se skupe budu tolike da ima smisla doći po njih, pošto stvarno dolaziti po 2 sijalice i 3 baterije, paliti kamion, to je tek ekološka glupost i šteta. Tako da ima puno načina. Komunalna preduzeća imaju problem, imaju 1000 problema i svojih dovoljno i ovo im nije prioritet kao ni ambalažni otpad, što ne može da bude prioritet, tim pre što ni tu nisu zatvoreni ti finansijski krugovi. Zato sam ja i u prethodnom ovom panelu spomenuo to pitanje kružnog finansiranja. Finansiranje ne mora da zaradim, ali ne sme da se dozvoli da neko ko radi kako treba da pravi gubitke i pravi sebi štetu. Mislim, tako ćemo krenuti tom spiralom propadanja, a nama treba spirala koja je okrenuta prema gore, napretka, a ne da propadamo, pošto ćemo samo tako da gasimo to. Još jedna stvar koja je jako bitna u ovim postupanju sa i ambalažnim otpadom i posebnim tokovima otpada, uključujući i opasan otpad i to je da ono što se počne ne sme da se prekida. Znači, doslednost i kontinuitet u postupanju, znači ako je neka lokalna samouprava ili država, ministarstvo ili pokrajina, kogod, rekao da se to od danas radi, to sutra ne sme biti prekinuto. Onda se kompromituju akcije i onda je sledeći put je mnogo teže to isto krenuti. I toga smo imali isto dosta da se nagledamo, sa puno pompe se krene u nešto, posle 3 dana već smo pomalo zaboravili, posle godinu dana više se niko ni ne seća. Međutim, o čemu se to radilo? I tako smo onda prokockali ono što je jako bitno za ovaj sistem, nešto što se zove poverenje, u taj, znači, poverenje u donosioce odluka, poverenje u lokalnu vlast, poverenje u operatere, poverenje u ceo sistem, taj koji, pošto bez tog poverenja teško da ćemo dobiti tu saradnju. I mislim da je nešto, edukacija ova treba ne samo da hvata decu, da učimo, da decu ubeđujemo ono što oni bolje od nas znaju, da treba da budu odgovorni prema životnoj sredini, da žutu, plavu kantu odvoje ono, nego da edukujemo a kažnjavamo, sistem kažnjavanja i ove druge učesnike u lancu. Hvala, Lazare. Tako je, kontrola je takođe, poverenje je bitno, ali s druge strane takođe i kontrola. Ono što možemo da zaključimo jeste da je kontinuitet takođe bitan, a i sistemska rešenja, kada je na kraju krajeva bilo koji tok otpada u pitanju. Ja bih pitala da li možda u publici neko želi da nešto doda, sazna nešto novo od naših panelista ili je možda nešto propustio u odgovorima. Naravno. Hvala ti što si pomenuo, otvarane su ta više puta reciklažna dvorišta gde su stavljeni kontejneri i ništa tu nije donošeno. A onda mi često se ovde pitamo šta je sa stimulacijom. Kaže, nisam stimulisan da odnesem otpad u reciklažno dvorište. A ako ga bacim nekontrolisano bilo gde, i tad nisam stimulisan, uslovno rečeno, nisam kažnjen. Tako je. Znači, da li je stimulacija, kod nas se na to svodi, samo je stimulacija ako dobim materijalnu ili novčanu korist, onda sam stimulisan. Ako ne dobim to, a napravim prekršaj i ne budem kažnjen, nema problema, sve se završava. Moram da pomenem, ako vozim automobil i vozim preko dozvoljene brzine, policajac me zaustavi, kazni me, platim kaznu 10.000, ne vozim mesec dana i drugi put se zapitam da li ću to da odradim. To je slično i sa registracijom i sve ostalo. Što ne uzmemo te takve primere koji su u našem okruženju, ne treba da idemo nigde, u našem okruženju sistemi
stimulisanja, da ih prevedemo i ove posebne tokove otpada i onda će biti to rešenje. Ne možemo mi da očekujemo i ne treba da očekujemo od komunalnih preduzeća da se oni uključe u zbrinjavanje ovih posebnih tokova otpada. Oni su tu samo da nam daju logistiku, da nam daju podršku, da zajedno sa drugim otpadima imamo eventualno neko mesto gde će to da se prikuplja, a onda se prave ugovori sa ovim operaterima koji to rade i koji su nadležni za takve stvari. I ovo sa edukacijom je super, tako je, ali ako nema sistema, održivog sistema i finansijskog sistema, možemo i da edukujemo koga god hoćemo, koliko god hoćemo, od realizacije nema ništa. Slažem se, da, potreban je i taj sistem kažnjavanja, da postoji, potrebno je da imamo poverenja u institucije, potrebno je mi kao pojedinci da imamo i savest na kraju krajeva, i na početku možda, tako je, pa ništa, da li imamo još jednom, može, izvolite. Hvala lepo, jel radi? Velimir Cvejanov, urednik portala Reciklaža. Ja volim ujutro malo duže da spavam, a Egić mi ne dozvoljava. Evo kako se to dešava. Tako što me uporno budi onaj kombi koji ima onaj lajavac, onaj razglas i koji viče otkupljujemo frižidere, veš mašine, ovo, ono i tako dalje i tako dalje. Naime, pravim intro za pitanje. Nismo čuli po poreklu sirovine koja vam stiže, ja otpad volim da zovem sirovinom, koliko dolazi iz tih sivih ili nijansiranih tokova? Dakle, sve ono što još nije uređeno, a nije, ova stvar je ostala, čini mi se, nepomenuta. Dakle, kako sve to dolazi do vas, kojim putevima i šta bi tu moglo da se možda i uradi? Eto, toliko, hvala. To je kompleksno pitanje. Mislim da nisam baš meran da dam rešenje, daću odgovor kako to funkcioniše. Taj što tako rano ustaje i što galami, on dolazi kod nas, on nema, u 99% slučajeva nema nikakvu dozvolu, nema nikakvo ovlašenje to da radi, ali je video tu neki interes jer je stimulisan, mi ga stimulišemo kad dođe do nas, kad dođe do sakupljača, dobije neki novac i sad to je ozbiljno pitanje koje se postavlja uopšte u funkcionisanju nas. Donese 1000 kg otpada, da li je to njegov? Nije on njegov otpad. Nema dozvolu, šta sad radimo sa tim otpadom? Da ga vratimo nazad, da ode van i iza prve krivine da to baci i šta smo time dobili? Da, mi preuzimamo taj otpad, dobije neku nadoknadu, ne nadoknadu kao što je onaj legitiman i legalan sakupljač i otpad je stigao na kontrolisano mesto gde treba, on je otišao zadovoljan i tako funkcioniše. To je opet neki problem koji to nije samo u ovim našim otpadima, to je i ambalažnom i u svakakvim otpadima, kako te marginalne grupe uključiti u ovaj sistem i da to bude održivo i da bude u skladu sa svim i našim zakonodavnim okvirima i potrebama. Ja samo da se nadovežem i na ovo što ste prethodno rekli, to je upravo ovo što kažemo održiv sistem. Znači, zajedno sa državom pre svega, znači da se uključe i privreda, i država i lokalne samouprave, kada se osmisli održiv sistem, onda će se znati kako radi, na koji način ti ljudi, kako donose u reciklažni centar. Znači, kada uspostavimo sistem, tek onda i kada građani znaju gde mogu da odlažu koju vrstu otpada, da li je to reciklažno dvorište, da li zovu operatera, da li zovu lokalnu samoupravu, odnosno IKP, mi možemo da pričamo o ovoj kaznenoj politici. Jer ne ide prvo kaznena politika, nego prvo ide sistem, pa tek onda ako ja znam gde ću to da bacim, onda ti mene kazni ako sam bacio gde ne treba. Jer dosta građana, ne kažem, ima ljudi koji ne znaju ili bacaju tek tako, ali dosta građana je upoznato šta treba da uradi, ali ne zna gde, ne zna kako.
to je upravo reč za baterije i sijalice. Tu je taj problem gde mi hoćemo da građanima na taj način naravno da uspostavimo sistem sa državom, da građanima omogućimo tačno mesto gde će da zbrinu tu vrstu otpada i naravno u isto vreme sa tim se onda radi edukacija kao nešto krajnje to i ako oni to onda ne urade posle edukacije, posle tog mesta gde mogu da odlažu, onda građane treba pričati o tom kažnjavanju kao krajnju instanciju, ali bez toga ne može, jer će oni možda, bit će neki koji će svakako bacati gde stignu, ali velika će većina uraditi kako treba. Eto, da kažem, to je neka krajna instanca, ta kaznena politika. Hvala, Suzana. Opet se vraćamo na onaj početak da su nam sistemska rešenja potrebna i kada je neformalni sektor u pitanju, teško je ga i uvesti u sistem. Mislim, možda i poseban panel za to čak i može da se organizuje. Pa ništa, da li imamo još pitanja? Ja bih negde samo kratko... Imamo zainteresovanih, nažalost, ponovo da bi postavljali pitanje. U principu, definitivno treba ulagati u sakupljačku mrežu. Definitivno smo zaključili negde da treba ulagati u sakupljačku mrežu, uključiti lokalne samouprave u onoj meri u kojoj oni imaju kapacitete i treba da imaju tu ulogu kada su posebni tokovi otpada u pitanju, znači sistematska rešenja, kontinuitet inspekcije, znači kontrola, kažnjavanje pa i nagrađivanje s druge strane i kada su baterije u pitanju da se pronađe taj neki optimalan model finansiranja koji trenutno, da kažem, ajde da ne postoji, odnosno nije održiv. Hvala vam puno.